Digispoj! We live in a digital world. Little monsters everywhere. Join our team, let's fuse together. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we are transformed. We're gonna change the world. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we are transformed. We're gonna save the world. Hej, ovde Miki! Posle upada u šašavo mesto zvano digitalni svet, sprijateljio sam se sa bićima koja se zovu Digimoni. Ovaj svet je u pravoj nevolji. Zli Bagra pokušava da ga osvoji svojom vojskom. U prošloj epizodi smo se konačno dočepali krune kodova Ostrvske zone, ali zlikovac koji se zove Bidramon je pokušao da nas zaustavi. On je ličio na velikog raka. Na svu sreću dobili smo Digi kartu legendarnog Levijamona. Uspeli smo da ga učitamo i pobedimo je Bidramon. Jedan prekmanijastog spreman za jelo! Ali pošto smo se izvukli iz te nevolje, Bagrina vojska je okružila čitavo ostrvo, tako da smo i dalje u nevolji. O, čoveče! Da li ćemo ikada imati i trunku odmora na ovom čudnom mestu? Ostrvska kriza! Nije loše, ali treba da ojačaš, Pticamone. Kakva snaga! Impresivno! Šta želiš? Da ti kažem da je dečak sa crvenim fuzionim punjačem našao još jednu krunu kodova. Tako sam i mislio. Dobar je, mnogo dobar. I to nije sve, našao je i neke digi karte. Digi karte? Našao je diskove koji sadrže podatke o legendarnim Digimonima. Jeste, ali trenutno je u velikim problemima. Hajde, Pticamone, pokaži mi da možeš da ga pobediš jednim udarcem. Vojsko, postavi se u alfa formaciju! Otkonjeni smo! Zar ne vide da pokušavam da pecam? Boga mi neće ovo tek tako proći. Sami su to tražili. Učitat ćemo Levijamon. Kud je nestao? Digi kartu možeš da koristiš samo jednom. Mogao si to ranije da mi kažeš. Šta ćemo sad da radimo? Pažnja, ljudska bića! Ako već niste primetili, opkoljeni ste! Otpor je uzaludan! Ne mora to da naglašava. On je i zao i nepristojan. Predajte nam krune kodova i digi karte odmah! Ha! Ma nemoj! Naravno. Šta? Ne moramo ovo da radimo. Imamo krunu kodova, možemo da zbrišemo u sljedeću zonu. Neka se ovaj tip sam igra sa svojim igračkama. Hej, da! Nema šanse! Zašto ne? Ej! Predajte nam to mirno! Ili se oprostite sa prijateljem! Eto zašto ne! Arkelomone! Samo pokušaj i stradat ćeš! A sada uzmite krune kodova i karte i dajte ih Moredramonu. Ako odbijete, prepustit ću ga Gizamonima. Ne brinite za mene. Uzmite tu krunu kodova i bežite u sljedeću zonu. Samo vi možete da spasete digitalni svet, siguran sam u to. Šta god da mi se dogodi, bit ću srećan da znam da je budućnost u vašim rukama. Možemo li malo brže ovo da uradimo? Arkelomon je u pravu. Nema nije da se žrtvuje za ceo svet. Digi karte i krune kodova treba ih iskoristiti za spas digitalnog sveta. Inače, ako padnu u pogrešne ruke, neću to da dozvolim. Vukamon je u pravu. Neću da žrtvujem Arkelomona čak i ako se radi o spasu sveta. Ali Lord Bagra ne sme da se dočepa krune kodova. U stvari, u velikoj smo nevolji. Ne možemo da odemo sa ostrva dok smo opkoljeni. A ne vidim način da spasemo i Arkelomona.
Šta ćemo? Molim vas, treba da idete! Brže! Ne mogu! A, Ako se okrenemo i zbrišemo, Arkelomon ostaje njihov zarobljenik. Isto može da se dogodi i ostalim stanovnicima ove zone. Da li to želiš da se desi? Neću da prepustim ovu zonu Bagri samo zato što smo u nevolji. Ali Miki, opasno je. sa tobom sam, Miki, bez obzira na sve. Ti si moj drug, a drugovi uvek ostaju zajedno, veruj mi. Hvala ti, Bukamone. Da li me niko sluša? Požurite! Predajte mi to ovamo! Hajde, razumite me, pričam srpski, zar ne? A današnja omladina ništa ne sluša! Miki, šta god odlučiš, podržavam te do samog kraja. Da, i ja. Stvarno? Sigurni ste? Da, druže. Nijedna pobeda nije izvojevana tako što je prijatelj ostavljen u cedilu. Ni spasavanje celog sveta ne opravdava to. Tako je, mi smo tim, sve radimo zajedno. Hvala vam, ljudi. O, ljudi! Pa, vreme je isteklo! Prihvatamo tvoje zahteve, Neptunemone! Oslobodi Arkelomona! Oslobodi ga! Konačno! Čim dobijem krune i karte, oslobodit ću ga iz svojih anđi! Brzo! Bez odlaganja! Bacite ih Moredramonu! Dobro, evo! Sjajno! Tak Timon će biti zadovoljan! Kristofer! Izgleda da si zapao u bezizlaznu situaciju. Napred, Ticamone! Šta? Da ti kažem, pobedit ću ovu čitavu diviziju Bagrine vojske. Ako mi predaš te digi karte koje si našao. Šta je tebi? Ne možeš da pomogneš ljudima u nevolji, a da ne tražiš nešto za uzvrat. Zar ti nije dovoljno što pomažeš osobi koja dolazi iz istog sveta kao ti? Prekinite da se svađate! Zar vam nije važno šta ću da uradim sa vašim prijateljem? Ozbiljno pitam! Pa, pristajete? Ne treba mi tvoja pomoć, znaš? Ne treba mi pomoć od nekoga ko ne želi da pomogne čoveku u nevolji, kapiraš? Mada, trebalo bi da ti zahvalim. Izgleda da si oslabio te Moredramone. Nema na čemu. Šta sada? I dalje te čeka čitava vojska da je pobediš. Čekaj, te digi karte? Da li je ovo okeanski Digimon? Morski Angemon? Baš je sladak. To je legendarni Digimon? Sad ćemo da vidimo. Čitaj Morskog Angemona! Učitaj Morskog Angemona! Šta je to? Džinovska digitalna kropna koja nije za jelo? Šta je to? Ne znam, ali kažu da je ljubav slepa. Kakav snažan napad! Ali ne sviđa mi se koliko se raduju zbog toga. Aha, deluje malo šašavo. Nema veze. Hajde da spasemo Arkelomona. Kako da ga spasimo ako ne znamo gde je? Sjakomone, učini nam nešto. Možeš li da pozoveš svoje prijatelje? Naravno! Vidi! Ovo ja zovem timskim radom. A ovo ja zovem mostom. Dobra ideja! Idemo, hajde. Bukamone, Balistamone, Digispoj! Bukamon! Idemo!
Znaš, tvoj drugar ponekad je veoma bistar. Ne odustaje čak ni kada je sve protiv njega. Tako je, ume da donosi odluke u teškim situacijama. Ali najbolja stvar kod njega je da on nikad ne odustaje, naročito ne od prijatelja. O, kako ga hvališ. Ali, iako je pametan, treba mu snaga. Drži se, Arkelomone, stiže pomoć! Sjakomone, otvori oklop! Jeremy, idi po Arkelomona! Idem! Udar zvezdanog mača! Slobodan sam! To je moj najbolji konopac! Platit ćeš za to! Ljudi, ako nastavimo borbu možemo da povredimo Arkelomona! Idemo! Hajde dok još možemo! Nema bekstva od mene! Moje Dramone, ispali svoje ledene strele! Sviđa vam se taj ledeni vrh? Malo hladne kupke, a? Ne bori se, samo prihvati svoju smrznutu sudbinu. Ne mogu da se pomerim! Ja! Ostavit ću vas u mukama, ali prvo uzet ću krune i karte od vas. Nazad, riboglavi! Trulomone! Trulomone, znao sam da ćeš da nam pomogneš. Čak ni ja to nisam znao. Ali vojska Lorda Bagre me uznemirila dok sam se odmarao. To ne valja. Budale! Ništa ovo neće da promeni. Sve ću da vas pobedim. Nema šanse! Bukamone, Orisamone, Trulomone! Digispoj! Impresivno, zar ne? A tek sam počeo. Sesamone, Sigmonzi, Digispoj! Besmisleno je! Odustanite! Nikad! Napred, Bukamone, puta 4! Idem! Digitalni vrslog! Upoznajte moje pametno koplje, moj kraljevski udarac! Šteta što ne znate kada je dosta! Nije dobro. Ako ovako nastavi, Bukamon puta 4 će da ostane bez snage. Preokreni svoje slabosti u prednosti. Ha? Naravno! Bukamone, brzo u vodu, odmah! Ali nemam gumu za plivanje. Veruj mi, imam ideju! Dobro, ali ako ta ideja propadne, ovo je pomogovi. Odustanite! Kud god da bežite, ja ću da vas nađem! Sada! Da bi došao do mene, prvo treba da prođem kroz tebe. Kako se usuđuješ?
Jadno, stvarno mislite da ovaj plan ima... Kraljev udarac, udari mene! Ali ako ću da stradam, povući ću vas sve sa sobom! Upoznajte moje talase dubine! Ovo nije dobro! Kopnena stvorenja, zgrabite nešto i dobro se učite. Kralj Vamon nas je spasao. Gde su Miki i ostali? Mislim da će da pukne. Ljudi, dobro ste. Hvala Bogu. Zahvali se kralju Vamonu, on nas je spasao. Ostrvo je spaseno, zahvaljujući vama, Marko, Mirko... Miki. Ne, ali je blizu. Nastavi. Zovem se Miki. Pusti to. Inače ćemo ostati ovdje ceo dan. Suzana je u pravu. Važno je da ste pomogli kralju Vamonu i ostalima da se odbrane od zlog bagre. A sada, red je da sve to proslavimo. Iznesite Digišok. Dobro, hajde da svi zaigramo! Dobra ideja, ja sam sjajan igrač. Od kad sjajan znači užasan? Sjajni potezi, Jeremy, ili samo pokušavaš da skineš pauka s leđa? Trebalo bi da učiš ostale kako ne treba da se igra. Ne razumem. Zašto samo ne uzmeš to od njih? Mogu to uvek da učinim, uvek. Ali prvo će Miki da odradi sav težak posao umjesto mene. Sakupit će sve krune kodova i digi karte. Onda ću ja da ih uzmem. Možda te čeka trenutak u kome ćeš morati da se boriš protiv njega. Trenirat ćemo sve vreme. Bićemo spremni kada dođe vreme za to. Izgubio sam ostrvsku zonu, a Neptunimon je poražen. Ljudska bića postaju prava pošast. Pošast koju treba da uništim. Pa, vreme je da krenemo. Ja želim sa vama. Tako je. Želi da krene sa nama i pomogne nam u borbi protiv bagre. Šta? To je u redu, zar ne, Miki? Molim te. Naravno da jeste. Sjajno! Sredit ćemo te zlikovce. O, da! Hej, čekaj, Dorulumone! Pridruži nam se. Možeš da nam pomogneš u borbi protiv bagrine vojske. Potrebna nam je tvoja pomoć. Hvala, ali ne hvala. Ne mogu da podnesem da sam vezan. To nije za mene. Voleo bih da jeste. Pristupam podacima. Šta, to je sve? Wow, vidi koliko imam podataka. Slatki mol, čije tehnike podrazumevaju slatko iskazivanje ljubkosti na najljubkiji mogući način, tako da se svi zaljube u njega. Koliko još vremena imam? Tek sam rekao koliko je sladak. Mislim, vidite to slatko lice. To sad sve izmišljaš, zar ne? Otprilike. U sljedećoj epizodi odlazimo u zonu ispunjenu vulkanima i opasnim digimonima. Postaje sve gore. Dorulumone, ovdje nam je neophodna tvoja pomoć. Treba da budemo jači. Ne propustite sljedeću epizodu. Digimon.